2019. do 2026. 2019. je usvojen plan razvoja grada, plan javnog zdravlja i na osnovu ovog plana javnog zdravlja najpre je izrađen lokalni akcioni plan do 2021. godine. O njemu smo pričali, komentarisali šta se sve postiglo, šta je urađeno, imali smo, jel tako, jednu raspravu o tome, a naravno iza toga, pošto nam je plan javnog zdravlja do 2026. godine, za naredni trogodišnji period sačinili smo nacrt plana javnog zdravlja za naredni trogodišnji period. Pre svega, Savet za zdravlje ispred grada Pirota je nosilac svih aktivnosti. U okviru Saveta za zdravlje mi smo oformili jednu radnu grupu koja je stvarno izuzetno dobro radila i ona je praktično sačinila ovaj dokument. I naravno, ne mogu da ne pomenem da smo plan javnog zdravlja, odnosno ovaj lokalni akcioni plan, radili u okviru projekta Čista sredina, zdravi ljudi, koji su, a nosioci projekta su Udruženje Pirgos i Timočki klub iz Knjaževca, tako da im se ja ovom prilikom zahvaljujem. Mi smo i u okviru ovog LAP-a, naravno, uzimajući u obzir sve ono što smo do sada uradili iz plana javnog zdravlja u prethodnom trogodišnjem periodu, definisali one ciljeve, mere i aktivnosti iz plana, a naravno tu smo se rukovodili i mišljenje, tu nam je bilo jako značajno i mišljenje naših anketiranih građana, jer smo pre izrade ovog LAP-a uradili jednu anketu sa otprilike oko 180 ispitanika, znači naših građana, od kojih smo prosto hteli da čujemo šta oni to smatraju da je nekako najbitnije i najvažnije za zdravlje celokupne naše društvene zajednice. Kada govorimo o javnom zdravlju, to je praktično narodno zdravlje, to je zdravlje na teritoriji grada Pirota. Društvenu brigu o zdravlju svakako nosilac je grad Pirot, a Savet za javno zdravlje je onaj koji je ispred grada Pirota. Tako da to je jedan, da tako kažem, to je zdravlje celokupne naše zajednice. I ako krenemo od definicije zdravlja, da je to stanje potpunog fizičkog, psihičkog i socijalnog blagostanja, a ne samo odsustvo bolesti i nesposobnosti, onda vidimo koliko je u stvari široka ova definicija zdravlja i da tu mnogo faktora utiče na zdravlje. Pre svega za svoje zdravlje, za naše zdravlje smo mi odgovorni kao pojedinci, ali su važni i uslovi u kojima živimo. E, tu stupa na snagu, znači, upravo društvena briga o zdravlju, odnosno lokalna samouprava. I mi smo se stvarno potrudili da u posebnim ciljevima o kojima će biti reči danas na ovoj javnoj raspravi, upravo uvrstimo sve ono što su naši građani pre svega prepoznali kao problem. A to je na naše neiznenađenje, ali svakako je jako dobro što su ljudi negde prepoznali da je veoma važno kvalitet vode koju pijemo, da je zagađenost vazduha problem, takođe kako uklanjamo otpad sa teritorije grada Pirota. Znači, ta ekološka svest je dosta razvijena kod naših ljudi i trudili smo se da ciljevi, mere i aktivnosti upravo ovako zacrtamo i isplaniramo da bismo radili, znači, na ovim problemima. Da ljude brine zagađenost naših reka, kvalitet vode za piće, zagađenost vazduha, zatim postoji tu izvesan stepen nezadovoljstva kako se otpad uklanja, ali naravno da tu krivac nije samo, jel tako, nisu preduzeća koje se bave ovim poslom, nego praktično svi mi moramo da vodimo računa da čuvamo svoju životnu sredinu i da mi kao pojedinci vodimo računa o tome kako otklanjamo otpad, gde ga skladištimo, da ne bismo imali pojavu ovih divljih deponija u gradu. Koliko god ljudi iz institucije radili svoj posao kako treba, prosto oni ne mogu da stigne da sve urade. Ono što jeste jedan takođe vrlo važan cilj, a to je prevencija bolesti, zatim promocija zdravlja, promocija zdravih stilova života. Mi smo sada u ovaj lokalni akcioni plan uvrstili jednu akciju, a tiče se obeležavanja jedne globalne akcije koja se zove Očistimo svet, i to će biti akcija koju planiramo treće nedelje u septembru mesecu, gde ćemo angažovati celokupnu društvenu zajednicu, znači i ljude, odnosno mesne zajednice, i naša javna preduzeća i društveno odgovorne kompanije, da svi zajedno te nedelje učinimo nešto i budemo primer, jel tako, pre svega našoj deci, kako se brine o životnoj sredini.